Алло. Весна. Да? Извини, ако зовем касно. Ти знаеш, чула си да съм. Знам. И можеш разговарят. Штак дойде? Нема муда за то. Звачи ме на посао. А нек зове кога јебе. Ладо. Ја сам вам рекла да с ним не разговарам. Možda vam se javi. Šta su rekli? Svašta. Šta? Zanimate. Zanima me. Jesi, to su osjetljive stvari. Pa nije ga čula 20 godina. A vi? Nema je. Kako nema? Ubili su je. Ništa, sad sam ja kriva. Ne, ne znam ko je kriv. Samo znam da bi Zoran bio živ da si pristala. Baš me zanima šta bi ti Zoran rekao, na to njega trebaš pitati. Vlado! Odi tamo na grob pa ga pitaj. I nije se on ubio kao što su ti rekli. Znam to. Zašto vi meni to radite?